ki se kako ne, ništa ne razbije. Pošto i sam se da to ostavate, a to je ne tako. Ja sam slučaj na tebe da smo djece ne govorim to. Nije, sletko ti imam deca. Da, pisa ti se dokazao večer. Dokazao, ne znam što to imam želanje si imam deca. I mislim da treba da se dogledame, da stanu tu nemi. Смеются и крият.